Pa to je još jedan šamar nama zbog pogrešne politike koja se vodi u kontinuitetu u tom takozvanom pregovaračkom ili stvarno pregovaračkom procesu sa takozvanim Kosovom. Kurti gradi vojne baze na severu Kosova, a mi pristajemo na tablice kao šta, ustupak zašto? Znači Vučić kaže Kurtijeve tablice mogu, a Kurti kaže moje vojne baze na severu Kosova. To su sad ti opipljivi rezultati načina na koji se vodi politika, pogrešna politika na bazi briselskih, pa onda svih drugih sporazuma do današnjih dana. E sad, srećna okolnost u svemu tome je što još uvek nismo prešli crvenu liniju, a to vidimo po toj žestini, da ne kažem histeriji Amerike i Evropske unije, da nešto mi sad u kratkom periodu moramo. Ako oni smatraju da mi moramo, onda je to najbolji dokaz da oni koji iz najboljih namera upozoravaju da smo mi već sve to uradili što se od nas traži, nije tačno. Prosto je očigledno da nije tačno. E sad, u tom smislu je za Mi glas iz naroda od velike važnosti što smo dobili kredibilitet da se država ima braniti kada se ugrožava na nečemu, znam da ćemo se vratiti na ta pitanja, ali samo da povežem, na nečemu što je usmereno ka nepotrebnoj vaninstitucionalnoj destabilizaciji države, upravo zato da bismo sutra mogli da imamo kredibilitet ukoliko bi, ne daj Bože, Vučić i vlast nastavila da ide u tom pravcu u kome Amerika i Brisel to žele. Dakle, se ne kaže, pa to su oni koji su uvek protiv vlasti. Ne, ne, mi nismo. Ovo su jedna pitanja, imamo naše institucije, a ovo bi bilo van institucionalno, van ustavno ponašanje vlasti i onda su, kako bih rekao, sva vrsta, svi oblici borbe dozvoljeni. U tom smislu je ovo upozoravajući zahteva od ukupne srpske javnosti jednu veoma, veoma veliku mobilnost da pokažemo snagom naroda da ambicije Amerike i Brisela su preterane i da srpski narod neće ići tim putem, pa onda ni rukovodstvo, uključujući i Vučića, neće ići tim putem koji oni